Pošto imam još jednu priču, da vam ispričam iz tog rada, mislim dok sam radio to obezbeđenje i tako, sada ću vam ispričati jedan događaj koji mi se događa ako čitate, ako pratite ipak ovo redovno, ono što sam napisao, onaj članak protiv 20 huligana. To mi se događa isto na tom mjestu, mislim u toj prodavnici u kojoj se prodaju sendviči, imaju fliperi, tako da tu dolaze mlađi. To mi se događa uveče, već smo zatvorili, počinje da se čisti pozadi, ali ne prestajem prodaju hrane i tako da ja na ulazu, pošto nemaju vrata, imaju samo posle velika roleta koja zatvara ceo magazin, taj prolaz je širok jedno metar i 20, gde ja stavljam jednu kantu za đubre veliku, tako da niko ne može da ulazi. Sad tu ima jedno 15-ak osoba, u to vreme sigurno ne možeš da očekuješ lekare i tako te intelektualce, to ti je obično malo taj kriminalni milje, te noćobdije što kažemo, koji u to vreme šta radi, pojma pitam, možete da znate otprilike ako sutra, preko sutra pogledate u novinama tu kriminalnu stranu, pa ćete nešto otkriti da je to neko nešto uradio. Ali dolaze dva čoveka koji su otprilike moje godište. Jedan je tu, da ne lažem, nekde oko 2 metra je, veliki je čovek, ako ima ga. Drugi je manji, možda ima 1,80 m, manji je od mene, onako malo punačak. I sad taj veliki hoće da uđe unutra. Ja mu lepo kažem da je zatvorno. Kaže, kako zatvorno ovo? I ja, pošto imam naš akcent, balkanski, jugoslovenski, tamo vamo, on vidi i počinje mene da napada po tom pitanju, po pitanju mog akcenta, što govoriš. Šta ćeš ti, došao si ovde kod nas u Francusku, idi kod tebe u zemlju, ovo tamo vamo, pa pravi tamo red i ovo ono. Ja mu kažem, čoveče, tebi niko ne osporava tvoje pravo da budeš uslužen, sačeka, evo tu, koji svi ostali ljudi što čekaju, i bit ćeš uslužen. Sad svi ovi gledaju, kažem vam, to je ta sredina, skoro svi, to su ti momci iz grada, ti problematični tipovi. Sad svi gledaju zainteresovan kako ću ja tu da reagujem na to njegovu. Ja jesam pozadi kante, stojim pozadi, nisam ispred. I on u tom momentu meni kaže, lako je to tebi da nešto se praviš važan, ovo ono, zato što stojiš pozadi. Da si muško, ti bi stajao napred. Pogledam ga ja, odgurnem onu kantu, sklonim je, izađem napred, vratim kantu, on je negde na 1,5 m ispred, pođem ja, ovako napravim korak, približim mu se i kažem, evo, vidiš, sad da bi ti dokazao da nema nikakve razlike da li sam napred ili nazad, ja sam, evo tu sam sad ispred. Znači, ako hoćeš, i on u tom momentu, pošto ja ništa nisam agresivan, govorim mu ljubazno, da možda ovdje da će biti uslužen, on počinje svoje kino, ti znaš, ja ovo ono, nemoj da, ja kažem, čovječe, kaže, što, da nećeš da se biješ, kaže on meni. Ja kažem, čovječe, ti pričaš o tuči, ja ne pričam, lepo uslužit te ovo. I onda još više, pošto ja nisam agresivan, počinje tu da bi skrenuo pažnju na sebe ili nešto, da ostavi utisak, počinje da se vata za jaknu, ono, kao hoće da skine, neće. Ja kažem, čovječe, nema potrebe da skidaš tu jaknu, neće biti nikakve tuče.
I u on tom momentu pravi kardinalnu grešku. Ja sam na 1 metar ispred njega, on počinje da skida jaknu, onako veliki kako je, skinuo je ovako ovu jaknu, negde tu, tek preko ramena, da su njemu ruke apsolutno zauzete, ne može ništa s tim rukama da uradi. Ja mislim da nikad brže nekog nisam udario jedno 5-6 puta u glavu. On je samo počeo polako da pada. Ja mislim da je onaj njegov prijatelj, video sam, da je samo pobegao iza kola, svi gledaju, on pada, ovako na kola i polako je se skljokao napolje. Stiže policija, posle 2 minuta, on još dole ovako sedi, kad je policija došla, on je ustao. I počeo je policiji da govori kako sam ga ja napao, kao bez veze i ovo ono. Sad policija sve to gleda, znaju me da ja baš bez nekog razloga ništa ne radim. Ali ovi koji su ti kriminalci, sve ovo ono kažu, nije tačno, jeste, kaže, on ga je prvo vređao, rekao mu je sva i onda mu je, kaže, rekao da hoće da se bije i kaže, Vladimir je izašao. I kaže, tako je to ispalo. I onda njemu policajac lepo kaže, pa čovječ, ako je tako, mi ne možemo da podnosimo tužbu, imaju ovdje svedoci koji su vidjeli, tako, nego ti to lepo otidi kući. Završeno je bez tužbe. Stvar koja se događa sutradan. Nedaleko toga ima jedan kafić gde ja idem preko dana, pošto znam gazdu godinama, odem da popijem kafu. Pijem ja kafu i makinalno se okrećem prema vratima. Taj čovjek je ušao u lokal. Gazda je pogledao isto u tom momentu i video ga je. On, kako sam ja okrenuo se prema njemu, on kad je mene video, to je samo nestalo ovako. Samo je pobegao kroz vrata. Ja pitam gazdu, pa znaš ovog klijenta, dolazi li često? Kaže, Vladimire, ja njega nikad nisam video. Kakva je to koincidencija? Taj momak dođe u isti lokal, dobro, on je ispario, nesto i to je. Sad ono što sam zaboravio, to je već jedna priča u tom kriminalnom miljeu, o tome priča se o toj tuči. Ali ima jedna druga stvar. Kad sam uradio u sudu, znate šta to znači za njih? Ja jesam već poznat. Zna se da sam se tukao, da su me napali nožom. Znali su ovako, da sam imao tuča ovako. Ali, u sudu, znate, ipak, nije to udariti nekog na ulici i nekog u sudu gde je ipak to kao neko sveto mesto. Nokautirati nekoga to mnogo znači. Znači, svi oni koji su došli tu na to suđenje da gledaju, to je sutra, prekostra, nedelju dana, to se pričalo da je Vladimir nekog izudarao u sudu. Znate koliko vam to diže onako ugled u tom kriminalnom miljeu? Dobro, nisam udario policajca, ko je udario policajca, što je Arkan udario i tako te stvari. Ali to je to. To je ta priča koju sam hteo sada da vam ispričam. Hvala vam i nadam se, bit će ovo ili ovo. Koje hoćete, meni i jedno i drugo ipak je važno. Zahvaljujem.